Promotivnu vožnju u čast svetskog dana bez automobila, odnosno obeležavamo ovaj svetski dan. Samo da vam kažem da su ovde sa nama i predstavnici Evropskog centra, infocentra Evropske unije, i ne znam da li sam ih dobro rekao naziv, ali podelili su flajere, pa pozdrav i njima, pošto su se priključili ovoj našoj manifestaciji, odnosno obeležavanju svetskog dana bez automobila. Danas i Petromax autosportski klub, dobro, da ne zaboravimo sve. Ono što je važno, da vam kažem, vozimo u režimu saobraćaja, vozimo po pravim pravilima kritične mase. Znači, šta to znači? Ako budete naišli na crveno svetlo na semaforu, stanite. Znači, stanite, neka se kolona precepi, kad se upali zeleno, nastavljate dalje. To će vam i redari reći usput, znači, nema zaustavljanja saobraćaja. Vodite računa, vodite o svojoj bezbednosti. Držimo se jedne saobraćajne trake, one desne saobraćajne trake. Sem kad krećemo levo. Kada dođemo na most Slobode, na mostu Slobode, kod one spirale kad se pređe Dunav, čelo će se zaustaviti, a onda svi kako budete se zatekli na tom mestu, na traci koja je namenjena za zaustavljanje, jer tom zaustavnom trakom ćemo se kretati, tu ćemo položiti bicikle. Položit ćemo bicikle na kolovoz, na tu zaustavnu traku. Nemoj da bude na nogarama, nego bukvalno neka leži bicikla na asfaltu i vi pređite na trotoar. Ostaćemo tako par minuta da fotografi to zabeleže, da snimatelji to snime, jer je to naša želja da skrenemo pažnju, da nam omoguće da idemo preko Mosta Slobode. Trenutno biciklistima je zabranjeno kretanje preko Mosta Slobode. Za sve je kriv saobraćajni znak motoputa i zbog toga na tom parčetu od kilometar i po koliko je dužina mosta, biciklisti nemaju mogućnost da se kreću Mostom Slobode. Ovim želimo da skrenemo pažnju da se uradi nešto. Krenula se, inicijativa je krenula, samo želimo da ta inicijativa brzo zaživi. Nadam se da sam bio dovoljno jasan. Posle toga, kada se to završimo, idemo kroz tunel, iznad tunela, znači odmah desno, iznad tunela se sakupljamo i polako se ponovo vraćamo i spuštamo na most Slobode. Znači opet desno i nizbrdo do prvog semafora, kad pređemo, kad uđemo u Novi Sad, prvi semafor desno u Narodnog fronta i onda desno u Fruškogorsku do Štranda. Na Štrandu skrećemo levo, Sučanim kejom, i tu posle 100 metara, 150 metara nalazi se biciklistički infocentar gde nas čeka Masulj. Da se počastimo i da se osvežimo. Ja sve jasno, naravno za sve učesnike. Krenut ćemo za par minuta, pozivam nam samo da svi izađemo ovde na asfalt. Gigo, povedi, desi. Sačekat ćemo Gigu.